vam priznam da smo se nas dvoje raspričali pre nego što su se sad upalile kamere. Ovo je najnovija pesma iz njegovog opusa koju je on zapravo radio. Da li je to slučajno, nije slučajno, šta se to sve piše ovih dana po medijima, ali ono što je neosporno, to je da je on jedan od naših najpoznatijih, ali najistaknutijih kompozitora. U narednim minutima razgovaram sa Sašom Nikolićem. Saško Nikolić, možda je tako malo bolje. Zdravo, Saša. Zdravo, Maja, hvala ti na pozivu. Dobrodošao. Dugo se nismo družili ovdje kod mene u magazinu. Izbjegavao si nešto da dođeš? Ne znaš šta se to događa? Pa izbjegavao sam zato što sam imao, najde da kažem da je to tragedija, opremerio mi je otac i onda nisam htio da se pojavljam tako. Dobro, koliko je prošlo tad? Pa dve godine. Dve godine je prošlo, iskreno ne mogu da verujem da je prošlo toliko. Brzo prolazi vreme. To je vest koja je u tom trenutku zaista pogodila mnoge i o kojoj nikad nije ni lako pričati. Verujem da ni sada, posle dve godine, ti nije baš... Pa uvek to je nekak knedla u grlu, ali život mora da ide dalje. Ja imam sina, mora se borim za njega kao što on za mene, tako da život ide dalje. Popustila malo bol? Pa nikad neće popustiti bol. Jednostavno, on je čovjek koji je ostavio veliki značaj na muziku i na mene i na moje odrastanje i na moj neki put. Tako da kad god uđem u studio, kad god je neka muzika oko mene, ja se uvijek setim njega. Imam i njegovu sliku kad radim, da mi odgovore kako pokazujem, ali nemoj tako, nemoj ovako. Šta ti je najviše usadio od tih nekih muzičkih kvaliteta? Neke muzičke kodekse, ponašanja, pravila u muzici, šta treba, šta ne treba. Naravno, ja eksperimentišem malo sa tim njegovim, malo sa nekim mojim. Imali smo mi neke sukobe u muzici, ovo je sukob generacija, ali non stop mi je u glavi. Naučio me je nešto što ne može da se plati novcem. Vreme provedeno pored njega i pored svih tih ljudi koji su dolazili u studio i velikih zvezda i pevača je jedna velika škola za mene i čast da sam mogao da sedim tu i da slušam sam. Dobro, zahvaljujući naravno i odrastanju takvoj porodici i ti si sada i toliko talentovan i toliko i uspešan. Jel si mogao sebe ikada zamisliš u nekoj drugoj oblasti? Pa nisam ja, jedino to znam da radim. Mislim, za to sam se školovao. Borio ceo život, stvarno ne znam ništa drugo. Ja znam samo da radim pesme, da sviram i to je to. Mislim, možda verovatno znam nešto drugo, ali znam sve lepo da igram i košarku i odbojku i futbal, ali... Nesuđeni sportista. Da, pa možda ko zna, eto. Nikad se ne znam. Dobro, vidiš, sportisti odolevaju u ovoj situaciji sa koronom, a muzičari, pevači, kompozitori... Nismo u velikom problemu. Nisam baš sigurna. Nismo u najvećem problemu. Komentarisali smo sad upravo ovu Tamarinu pesmu koja je nedavno i izašla. Pričat ćemo i o tome, ali koliko je zapravo sada pravo vreme da se neke pesme objavljaju? Ne znam, ko hoće da izbaci pesmu, on je izbaci prosto. Mislim, svi mi radimo za pare, naravno. Ti tu, mislim, 80% ljudi izbaci pesmu i peva je kući u klozetu. U klozetu? Pa u WC-u je peva, ne rade nigde, a izbacuju pesme prosto. Jako malo ljudi. Kako je onda to isplativo? Pa njima nije. Mislim, neko snima pesme iz hobija, neko da bi zaradio pare, ali jednostavno moraš da izbaciš pesmu da bi kao bio tu, mislim. Svi mi ulažemo u nešto, ali... Sada stane svet, ne može, mislim, prosto ima neko ko nema sredstva da uloži pa čeka pravi trenutak da bi mu se to vratilo, a nekako možda i dobro vreme jer pesme ne izbacuju se toliko sada pa je vreme možda da se izbace jer će dobiti na značaju. Da, više ljudi će obratiti pažnju. Pa da, pre izlazilo mesečno po 30 pesama. Da. Je li imaš ti posla? Pa ja imam posla, radim, ja se u koroni na radio napravio neki opus pesama, posvetio se nekim drugim stvarima. Odmorio se, pravo ti kažem, više mi je muka da pričam o toj koroni, ali šta će što nam je sadašnjica, verovatno i budućnost neka, kakva takva koja treba da se prilagodimo. Jednostavno, eto, samo treba da se prilagodimo i da se snađemo u ovoj lošoj situaciji. A pretpostavljam da ti je muka, kao što ti kažeš, i od pitanja koje se tiču mnogih novinskih natpisa. Da, pa dobro, pišu ljudi svašta, to mi je posao. Kako se snalaziš s tim? Ja, odlično, mene to ne interesuje. Natpisa. Ne komentarišeš? Ma ne komentarišem uopšte, niti me to zanima. Niti čitam novine uopšte. Ne čitaš, nisi pročitala. Ma ništa, ne čitam. Hoćeš ja da ti kažem šta se piše? Ma znam stvar što se piše, nek pišu, slobodno. A je li ima istine u tome? Pa, da li ima, da li nema, to nek ljudi čitaju, nek se bave. A čekaj, ti si rekao da ne čitaš, a znaš šta se piše? Pa, govore mi ljudi, znaš kako, govore mi ljudi, sve i svašta, ali prosto na njima je da li će da veruju. Mislim, da li će da veruju ili neće, nek se bave mojim životom ako nemaju svoje šta da radi. Dobro, Tamara je nedavno izbacila pesmu na kojoj si ti radio. Pa ja, mi radimo već 3 godine. Koliko već vi dugo poslovno sarađujete? 3 godine, 4 ja mislim, da. Od hajde da zažmurimo.
To je bio, da kažemo, prva velika saradnja. Pa da, ono je došlo prvi put tad, sve to pogodilo se, potrefilo se ta energija da smo napravili uspeh. Tako da, eto, mora mnogo stvari da se potrefi da bi napravio dobru pesmu, da se ta pesma dobro isplasira, da sve prođe kako treba jednostavno. Mislim, ja se i danas dan borim da napravim jednu pesmu koja će ostati za ceo život. A koliko dovoljno je to, recimo, kada si postigao veliki uspeh, da li je bilo sa Aleksandrom Mladenović prvo? Pa ne, prvo je bilo sa Marijom Šerifović, samo i nervozno. Da ne kažem, tad su ljudi obratili pažnju na mene, onako, kao ako je ovaj dečko. Mislim, otprilike su ljudi u svetu muzike znali da sam ja nečiji sin i ja sam dosta radio za oca tu i tamo, ali eto tako, pronašao sam sebe, tako nešto, krenulo spontano. Nisam uopšte razmišljao o nekom uspehu, jednostavno samo sam radio i taj rad se isplatio. Prosto ja stojim iza toga da svako ko radi i vredanje, iako ima kvalitet, mora doći jednog dana. Znači, smeta ti što se tvoj rad trenutno stavlja po drugoj strani? Ne smeta mi to. Svi su po strani sada. Ne mislim zbog korone, nego zbog toga što su neke druge teme koje se tiču tvog privatnog života aktuelniji u odnosu na to šta si ti radio i kako si radio. Dobro, eto, sad je takva situacija da se piše o tome. Ne piše se o mom radu, ali eto to... Jesu te zvali za komentar? Mene niko nije zvao. Niko te nije zvao? Ne zvoni ti telefon, te pitaju novinari. A Tamari? Pa njoj verovatno zvoni, ne znam. Pa kako verovatno? Sigurno ste u kontaktu s obzirom da sarađujete. Pa nismo vezani pupčanom vrcom, čoveče. Mislim, verovatno zvoni i tebi, verovatno telefon. Je li tako? Ti zvoni telefon. Zvoni mi. Šta onda? Ali kome zove? Mene stvarno, evo, mene su zvali jutro iz Vrnjačke banje da dam neki komentar i da pričam tako, ne uopšte o tome, nego eto tako o vremenu, pošto znaju da često idem tamo, imam prijatelji, ključio sam se na radio i tako eto. To se meni deša. I pričao za Vrnjačku banju. Pa dobro, pričao kako je lep grad. Dobro, a s kim si se danas čuo? Koliko puta ti je zvonio telefon? Danas tri puta. Samo tri puta? Pa da. Čuo sam se sa mojim kolegom Milanom Miletićem, jer večeras treba da idemo kod Uroša Živkovića na promociju pesme, da se dogovaramo. Čuo sam se sa majkom, pozdravljam ovim putem. Da, pozdravljam je mnogo, zaista veliki pozdrav. S kim sam se još čuo, ne mogu se setim. Ko je treći? Pa probudio sam se pre sat vremena, tako da se nisam puno čuo. Dobro jutro. Dobro jutro, da. Da, jel voliš te poruke za dobro jutro? Ne dobijem. Uglavnom su neke to glupe promocije, neke odeće, obuće i tako toga. To su uglavnom poruke. To su mi poruke, da. Nezgodno je ovoj situaciji i što, dobro, ajde, kažeš, imaš posla, uspeo si da si posvetiš sebi sve ovo vreme da radiš u studiju. Pre koliko si ti otvorio studio? Joj, mislim da ima godinu i po dana. Godinu i po dana, da. Je li se nešto to kosi sada sa celom ovom situacijom? Tu neko si što. Mislim, ja sam otvorio studio. Krenulo je to da radi kako treba, ljudi su dolazili da vide kao studio i super je studio, je sad jednostavno ne dolazi toliko ljudi već, znaš zbog čega već, ali prosto ja se tamo osjećam lepo i prijatno i ja pravim pesme i dalje. Ovaj će se nekad prodati i ako se ne prodaju ni neka šteta, nećemo umreti od gladi. Da. A šta se dešava s Marijom Šerifović? Ja, bila je pre neki dan, to je pre par dana u studiju, pa smo snimali malo za njen YouTube kanal. Da, šta kažeš za taj poduhvat? Otkud to da se Mara odlučila za YouTube kanal? Pa meni je to okej. Ako je njoj to u ovom trenutku zanimljivo i ako ispunjava na neki način i ako tim svojim videima radi nešto dobro i prenosi nešto dobro, ja to podržavam i što da ne. Mislim, ako njoj to odgovara, što da ne. Hoćeš se ti pojaviti u nekom klipu? Pa ja se pojavio, ne znam da se ne pratiš. Nisam pratila, izvini. Moraš da ispratiš. Pojavili smo se, pevali smo. Ispratila sam kad je pala torta, to mi je bilo interesantno. Ma ne, ovo je mnogo zanimljivije. Pevala je, to je fenomen od žene. Pevala je stvarno od svakog člana žirije je pevala po pesmu. To je bila svrha videa i stvarno, ne znam, 5-6 različitih žanrova i u svakom se snašla fenomenalno. I to je prosto savršeno. Dobro, to je njen talenat i... Da, i stvarno smo snimali ono na 1-3, nismo imali sad neke tu probe ili ne znam nija šta. Dobro, ona jeste spontana vrlo. Ona, najspontanija osoba na svetu. Da nema nešto mnogo strpljenja. Nema, živaca, nema, da. Tako je, ali dobro. A koje su još tu negativne strane? Marine. Marine, da, iz tvoje perspektive. Pa glupo je da pričamo o negativnim stvarima, to su naše privatne zezancije, mislim, svako ih ima. Se posvađate ponekad? Pa da, ali to je sve ono kratkoročno. Posvađamo se zato što... Na oko čega? Pa ne znam, oko pesme, nešto tu, ono, to su sve lepe svađe. Mislim, dešava se, dešavaju se sa posvađama i oko nekih, što kasniš ili što ovo, što ono, ali mi smo prosto prijatelji, ne može neko da ti uzme za zlo nešto tako. Mi se znamo ceo život, od pelena se družimo i znamo, mislim.
Koju pesmu za sada, od koju si radio, smatraš svojim najvećim hitom? Pa nemam još uvek, kad je budem napravio. Kako nemaš? Pa ne volim ja da pričam na pravim hitove. Znate kako? S kojim si najzadovoljniji? Ne mora da bude hit, nego pod tvojom ukusu. Pa sa svima sam ja podjednako zadovoljan, ja radim isto. Mislim, to nema nikakve veze, se ja sad posvetim nekom više ili nekom manjem, ali ja, kao što sam rekao malo pre, trudit ću se za života da napravim jednu pesmu koja će ostati. Dakle, još uvek nemaš? Pa sve su kratkoročne, sve ono traju par godina i nestanu. Mislim, prosto ne znam zašto je tako, jer kad odeš u kafanu čuješ malo novih pesama i onda se sviraju pesme kad nismo bili ni rođeni. Mislim, prosto ja želim jednu samo da napravim takvu koja će se svirati kad ja umrem, na primjer. To mi je poenta. Da. Kako ti testiraš publiku? Nikako. U smislu, kako praviš pesme? Kažeš da želiš da prepoznaš šta to publika želi, to je i ciljnik. Spontano, znaš kako, ja uglavnom kad nešto pravim, ja sam u to siguran i ne treba mi potvrda od nekih drugih ljudi. Ovi pevači imaju tu neku potrebu da puštaju pesme, ne bi li bili sigurniji u to što snimaju, ali kako ti kažem, ja kad nešto napravim, odmah osetim da li je to dobro ili nije, pa se na tome radi ili nešto tako. Stvarno, ono, ne laskam sebi, ali stvarno mogu da napravim pesmu u bilo kom trenutku. Kako izgleda uopšte to kad neko dođe kod tebe u studio? Mnogo lepo, mora da dođeš. Moram da dođem, nisam bila, ne znam kako izgleda, a neću pevati. Možeš i da pevaš. Ne. Nije problem, možeš svako danas da peva. Ne znam samo da li onda neće biti nekih insinuacija po medijima. Da li je bezbedno? Znači, to misliš. Da li je bezbedno provoditi vreme kod tebe u studiju? Kao nema deljenja fotografija po društvenim mrežama. Nema, kod mene je sve poključeno. Šta se desi u studiju, ostaje u studiju. Tako je. To je soba za plakanje. To kad neko dođe, mislim, u moj studiju, uglavnom svi koji dolaze opušteni u trenerci, pričamo, zezamo se i to ostaje tu. Ja stvarno to ne širim dalje. Ljudi imaju potrebu da se otvore na neki način. Šta ti radi sin? Sin upravo me čeka da ga pokupim iz vrtića sada, jer je maskembal tamo neki i ja sam moram da idem da ga pokupim iz vrtića, da vidim šta je tu bilo, da mi ispriča sve. Roditelji ne moraju da se maskiraju? Ja sam maskiran od rođenja. Imam crnu masku od rođenja. Da, imao si masku i kad si ušao ovde kod nas u studiju. Pa, nosi masku, ne nosi, nosi. Ja ovu jednu masku nosim već 3 meseca. Otkuvavao si umeđu vremenu. Gde sam otkuvavao, ono je u kolima samo kad treba nešto kupim je stavio. Mislim, realno, šta da radim. Ne plašiš se korone? Ne. Ali znaš nekoga? Znam dosta ljudi. Znaš dosta sigurno ljudi. I bio sam, evo, na... Pa ni na metar sam bio čovjeka koji ima koronu, ali neće to na mene. Dobro, ti si se testirao nedavno? Ja sam se testirao 15 puta. Ali nedavno si baš... Pa baš smo pričali prošle nedelje. Sam se testirao zato što sam bio pored dečka koji je stvarno pozitivan na koronu. Ja sam otišao sutradan, ne, posle 2 dana sam otišao da se testiram i ono, negativan. Mislim, možda sam i bio pozitivan, ali je test pokazao sam negativ. Valjda nisi. Pa nemam pojma. I da jesam i da nisam ili biti. Neće grom u kopre. Ma neće. Što se kaže. Dobro, u životu, jel si pozitivan? Ja sam, evo vidiš kako. Kiša pada napolje, ja sam pozitivan. Tebi je sve u redu. Jel u svakoj oblasti sve u redu? Ma jeste, puca sve. Sve puca od ljubavi? Od svega čega god hoćeš, od zezancije, od ljubavi, od svega. Šta je sljedeća pesma, odnosno koja je sljedeća pesma? Joj, nemam pojma, toliko pesama čeka u studiju završenih i tako da ne znam šta će ljudi da rade, kako će da se snalaze, šta će da izbacuju, prosto više se ne opterećujem. Nekog gledam da se utajim i da čekam kao što svi čekaju, ali stvarno ima puno pesama i puno pevača koji su završili svoje pesme u studiju, ali jednostavno to što ti kažeš čekaju pogodan trenutak da to plasiraju, izbace, da mogu da idu da rade, da se sve vrati u normalu, da ljudi nastave da žive svojim normalnim tokom. Da. Danas je sve diskutabilno šta je danas dobro, da li se muzika sluša ili se gleda, pa po tvojom mišljenju, koja je to pevačica na estradi, kompletan paket? Najatraktivnija da je uklopila i taj fizički aspekt, ali i glasovne mogućnosti. Pa danas kad imaš pare, možeš fizički aspekt da kupiš kad hoćeš. Prosto. Sve što nemaš, možda staviš na sebe. Neka prirodna lepotica koja dobro peva na našoj estradi. Ne. Sve je to veštačko, šalim se. Pa ima. Pa ti si sad gotov. Pa ne, nisam gotov, nego prosto, mislim, to je show biznis. Ne znam kako, trebaš mi da pričam o nečemu što je ono sve jasno. Prosto mora tako. Znaš, mora da se to pokazuje, da se iskazuje, da se
koketira, da se flertuje, da se više ne znam ja šta, dodvoravaš ljudima. Prosto to je takav posao. Kome si dobar ako nisi zabavan, lep i ostalo. Znači, mora budeš i lep i da lepo pevaš, dobro manje više da pevaš, ali da budeš lep, jer se danas, nažalost, muzika više gleda i sve neke druge stvari osim pevanja, ali tako je došlo vreme. Šta se radi? Dobro, su bile kod tebe neke, tako reći, reality pevačice? Pa nisu, ja imam tu sreću da stvarno kod mene dolaze dobri pevači i onaj ko malo slabije peva, ja stvarno provodim vreme sa njim, da izvučem maksimum iz njega i da učinim da bolje peva. I hoću svakom da pomognem i da njegove greške ispravim i da to uradim kako treba. Mislim, trudim se da od svakog izvučem maksimum. A šta je za pevačima? Pevačica možda bude atraktivna pa da ide na tu kartu, a kod pevača? Pa dobro, i tu postoji neki put kako ćeš da se plasiraš, da ćeš da budeš meker, ćeš da budeš malo finiji, staloženiji, ili ćeš da se oblačiš ovako ili onako. Šta je tvoja preporuka? Da budu šmekeri ili... Pa ne, nek budu svoji, pa to će ljudi verovatno prepoznati. Znaš, ako ti foliraš, onda će to kad tad isplivati. Neko hoće da bude on, pa se ponaša kao on, ne bi li bio on, ali u stvari to nije dobro. Je li ima mnogo foliranja kod nas na estradi? Pa ima, dosta. Ali to je normalno. Kao i svuda. Dobro, zna se ko su ti prijatelji. Viš kako ti sediš sada? Mnogo sam stroga što ti kažem. Kad dođeš kod mene u studiju, sećaš. Da, obuću trenerku, neću biti u ovoj kratkoj haljini. Pa, dobro, sad ti kažem. O, idemo! Čuo sam ga kako vrišti slušalice sad. Si čuo? Da, bravo, care. Bolje da izvedimo slušalicu iz ušiju. Da, čujem ih dovde. Ne, topo, vidi, to je sve show business. Sve to normalno. Prosto ljudi sad koji nas gledaju, ja se trudim da budem što normalniji, prirodniji, da li se to neko svidi ili ne, ne znam, ali ja se pojavljam jako redko na televiziji. Redko, jeste, da. I drago mi je što si došao. Jeste, tebi uvek, zato što se znamo od malena. Ti i ja, tako da, od malena, od malena. Oni su carevi, nema veze, malo humorova misli. Tako da uvek ću da se odzovem tebi i da dođem, prosto moj posao nije da izlazim i da pričam toliko, ali ja sam neko ko stoji iza scene i kao i oni gore. Tako da ja radim iza scene. Pa lako je biti iza scene, pa onda ajde ti izađe ovako pred kamere pa reci šta imaš. Pa da, oni vide sve proizvod koji traje 3 minuta. Šta sam ja sve u studiju uradio? Šta sam ja sve morao da prođem za ti 3 minuta? Pustio sam je 6000 puta, do ovde mi se popela. Da bi je isterao. Koliko ima ovo sati, čekaj da vidim. Šta si ti sledeći gost? 2:15, nije 15 do 2. Znaš? Nije još. Dođi u 15 do 2. Zašto je pogodno vreme to 15 do 2? Dobro, ne znam. Popodne ili u noći? Pa to se misli na noć. Ali u stvari, pošto je 15 do 2, to je, jeli ti, u stvari 13:45, to je popodne. Popodne. A šta radiš noću u 15 do 2? Spavam. Rano ležeš? Pa nije to rano. Rano 15 do 2? Pa ako ustaješ u jedan... Kad ti ležeš? Ako ti ustaješ u jedan popodne, koliko ti sati spavaš onda? Pa sam ti rekao da su me probudili u 9 ujutru, zvonio mi telefon da se javim u jutarnji program Vrnjačke banje. Pa sam morao da nastavim gde sam stao. Težak život, stvarno. Pa težak, što radim. Stvarno nemam reči. Ali super, znači ti ležeš u 5 ujutru, čim ti je rano 15 do 2. Daleko bilo, pa ne bi bila valjda danas ovako sveža da sam legla u 5 ujutru. Aj, to što kažeš, upravo si. To je totalno neodgovorno prema gledaocima da ležem u 5 ujutru. Upravo si. Lepo smo se mi ovde ispričali. Sjajno. Ko je slušao, slušao je, ko je gledao, gledao je. Pa neko vrati, može da vrati. Bitno da si ti zadovoljan. Jesu. Što ti kažeš, ti je zadovoljan, srećan, da sve puca u ljubavi. Ma puca na svakom polju. Na svakom polju, ali u pozitivnom smislu. Pa na, pošto bi bili negativni. Pa sad ću pogledati kako je vreme još da budem negativan. Sad će 100% njih troje da me opsuje kad budem vozio do vrtića. Što? Pa zato su ljudi nervozni. A ti u saobraćaju kakav si? Normalan. Ja ne slušam muziku, pušim cigaru i kuliram. A šta slušaš ovih dana? Ništa. Ništa? Kako ništa? Ništa. Relaksiraš mozak? Relaks. Samo slušam vetar. I kišu. I kišu. Da, onda idi da meditiraš. Hoću, da. Da se odmoriš. Saša, mnogo ti hvala. Hvala tebi. Je li više da zovu Saša ili Saško? Ma kako god hoćeš, možda me zoveš. A kako ti tepaju? Pa Saško me zovu, tako sam poznat. Saško. Ali sam Saša Nikolić, naravno. Da. Saško, hvala ti mnogo što si bio danas ovde kod mene. Vada neće do sledećeg puta biti ovolika pauza. Snimit ćemo neki prilog u studiju, to je trenac. Možeš kad god hoćeš da dođeš, da dovedeš koga god hoćeš, da snimiš šta god hoćeš kod mene u studiju. Dogovoreno. I to će izaći u javnost. Nije nikakav problem. Da.
Hvala ti mnogo što si bio danas moj gost. Slušamo još malo muzike. Saško Nikolić je bio sa mnom u prethodnim minutima.